Šta jedna? Dobro, jedna je. Milice, tiho. Kija priča. Pa da, provodimo dosta vremena zajedno. Zbližili smo se i super mi je. Poslednjih 5-6 dana pogotovo mi je... Ne daj mi moje đavoli, hvala. Stvarno provodimo dosta vremena zajedno, imamo neke zajedničke teme koje nisu vezane za zadrugu i baš mi prija. I mnogo prljavog veša ima. Jedna tura veša je u pitanju. Moram da je preobratim u anđela. I mogu reći da mi je dosta... Dva sigurno, Filip i ja smo stvarno drugari, ja sam rekla već svoje mišljenje.